Gospodin Nikoliću, dobar dan. Dobar dan, poštovanje. Ovo je koji dan, kako radimo? Danas je 19. Imali smo par dana prekida zbog nekih tehničkih problema. Danas je treći dan na bušenju šipova. Očekujemo da, evo, završava se betoniranje jednog šipa i očekujemo u roku nekih sat i po vremena da krene se bušenje drugog šipa i nadamo se do kraja dana betoniranje i od sutra prelazimo sa druge strane i krećemo sa ovaj dodatno četiri. Idemo redom, ja sam snimio kako su punili betonom, tako? Sad upravo ovo što rade, izvlače ovu veliku cepu. Ovu cepu. Izvlače kolonu, peru ovu opremu, betone, smo završili betoniranje i polako opremu prebacuju na lokaciju četvrtog šipa sa ove strane. Evo, ja ću joj pokažem četvrti šip je ova... Da, ovo gde se vidi ovaj marker, dolaz, i tu je obeleženo tačno mesto za ovaj... Gde treba šip da se buši. Sad ćemo da pokažemo, ovo je ovde jedan šip, je li tako? Da, to je jedan šip. I onaj tamo drugi ograđen. Da, tamo smo završili obijanje betona, koje mora da se odradi nakon betoniranja šipa. Znači nekih 30-40 cm šipa mora da se obije, zato što prilikom betoniranja prljavština i mulj sa dna se izvlači i završi se u tih 40-50 cm, tako da to mora da se skine, dođe se do zdravog i u narednih par dana, znači danas treba da krenemo i sa obijanjem ovog drugog šipa i preko vikenda krećemo sa montiranjem armature i očekujemo narednih par dana betoniranih stubova da... Da izađete iz zemlje. Tako. Koliko sam razumeo, neki šipovi su 9 metara, drugi 15. Da, ovi, da kažemo... Ovi dole. Dole koji su bliže reci su 15 metara, a gornji šipovi su 9 metara. Vi ste mi rekli kada smo onda razgovarali, jedan dan, jedan šip. Je li ide ta dinamika? Da. Ide otprilike jedan i po dan za jedan šip. Očekujemo, znači danas da otprilike stignemo tu dinamiku. I da uradite i četvrti šip. Tako, danas očekujemo da budu dva šipa i posle toga da sa druge strane da ide dinamika jedan šip, jedan dan. Znači, pazarska strana, kako je mi zovemo, ova leva strana, sva četiri šipa će biti gotova. Trebalo bi do kraja dana, znači vidjet ćemo samo kako će da ide bušenje ovog četvrtog šipa, tako da za sada otprilike ide to samo. Most ima ukupno koliko šipova? Osam. Da, namjerno sam pitao, znam koliko. To će se raditi na drugoj strani? Na drugoj strani očekujemo, znači to nedelje, ponedeljka, da se završi šipovi sa, to je tijabarska strana, tako? Da se završi i ta strana i posle toga krećemo sa stubovima, nagonim gredama i to je otprilike to. U među vremenu prednapredniki osači se rade u fabrici i za sada otprilike, da kažemo, nekim možda za par dana zakašnjenja smo u dinamici. Dok razgovaramo, pada kiša, danas je padao sneg, vašim radnicima to ne smeta. Pa dobro, sigurno da je mnogo lakše i lepše da rade po vremenu kao što je bilo juče, znači nekih 15 stepeni, ali dobro, ovo za sada nije toliko strašno, oni su propisno obučeni, imaju HTZ opremu i za sada vremenski uslovi ne ometaju neki nesmetani proces rada. Znači od sutra prelazite na tijabarsku stranu? Da, tako bi trebalo. Dobro, vidjet ćemo se ponovo za neki dan. Radi Bože. Mnogo hvala. Prijetno.